Poslednjih meseci u medijima često se provlači priča o dopingu sportista, čak i o sportistima koji koriste određene nedozvoljena sredstva, govorimo dakle o opijatima, i dosta se javnost uzburkala. S druge strane, određeni dnevni listovi ili pak nedeljni to negde koriste kao momenat za senzaciju i iste te sportiste koji eventualno da li su imali trenutan problem ili se nešto drugo dešavalo na neki način da dakle, izvrgavaju ruglu i sudu javnosti. Pričamo u narednim minutima na ovu temu, pričamo o tome kako izgleda zapravo ovaj problem u svetu sporta sa doktorom Momom Jakovljevićem. Dobrodošli. Kada govorimo, dakle, uopšte o tom problemu dopinga, i to se uvek kada su velika sportska takmičenja u pitanju govori se o tome i polemiše i tako proverava, ali kakva je zapravo tu situacija? Koliko se zapravo stvari ni ne čuje? Pa evo, kad sam bio na olimpijadi u Atlanti 1996. To je uvek policija i lopovi, kriminalci, znate. I kao da uporedim sa carinom. Otprilike, ako uhvate trojicu, sigurno su se 9 drogirali. Da ne kažem puta 10. I onda ima ona narodna izreka, nije lopov, onaj koga krade, nekog uhvate. Tako i tu. Ali da kažem uvod, puno mudrih ljudi sam razgovarao, i psihologa i sociologa i tako dalje, dugo sam u sportu i u hirurgiji. Generalno, da se ne uvrede, su ipak slabi karakteri i slabe ličnosti. Slabe ličnosti, jer postoji dve vrste dopinga. Jedno su, prvo oni, da kažem, za fizičku i za psihičku stabilnost, masu i ne znam. Za fizičku su uglavnom steroidi, anabolici, i odmah da kažem, da sad ne pričam mnogo o hemiji, steroidi strašno podižu masu, ali su reći koje su nuspojave. Primera radi, mnogo davno je progovorio istočno-nemački lekar, kad je ona bila, neke tad plivačice, sad bi imale možda po 70 godina, koje su napravile seriju zlatnih medalja i atletičarke, progovorile su i njih dve. Njih je od 9, 3 umrlo od karcinoma, sve su bile nerotkinje i i to je bilo onda su... To je bio rezultat uzimanja. Rezultat toga. E sad, puno lepih stvari da vam kažem. Anketa među 196. godine u Americi sprovedena, 100 potencijalnih, znači da će biti prvi, drugi, treći, moguće osvajača medalja, 50% je reklo da bi po cenu karcinoma, po cenu da psihički obole, dobiju nešto, bi se drugiralo, da bi uzeli zlatnu medalju. Znači, to je jedna bolesna ambicija. E sad ovako, kod tih, da kažem, za steroide, to su u stvari hormoni veštačke. Postoji kad se vadi krv, pa hormonski balans, koliko su testosteroni osnovni kod muškaraca, ima malo i minimalno progesterona, estrogena, to sad ljudi ne znaju, iz to žena ima minimalno testosterona, pa kako ima više muškobolja, tako da. E sada, prekomerno uzimanje, kad neko uzima, tu treba svaki dan vaditi krv 7 dana, od predoziran testosteronom se on prebaci u estrogen, progesteron, i muškarci imaju veliku fizičku masu, postaju feminizirani, postaju nervozni i tako dalje, ali osnovno je kod testosterona, ko stalno uzima, to je pojedinačnim sportovima više, nije u grupnim, u košarci, vaterpolu i tako nije. Atrofija testisa, kod žena atrofija jajnika, sterilnost, impotencija. I strada jetra negde po 50-60. godine, jetra sve metaboliše karcinom, znači koji su u mladosti. Znate, kad neki bivši sportista pa je preminao naglo, stižu posledice kasnije. E sada kada govorimo o individualnim sportovima, danas čini mi se u politici jedan interesantan članak na tu temu, dakle o atletičarima o kojima se takođe otkrilo da u velikom delu koriste izvesne supstance, a da sa druge strane, dakle, postoje te krvne analize koje zapravo nisu valide na sudu ili je teško dokazivo da su koristili nešto? Ne, ne, vrlo je prosto. Može iz urina da se uhvati mnogo, a može iz krvi nepogrešivo da se uzme. Obično, tragovi se gube posle 7 dana, u 72 sata. Niko neće da uzme doping 5 dana ranije, svi uzmu dan ranije, mada ih upozoravaju ovi koji im prodaju i koji ubeđuju. U 72 sata nema stvari koje nema se otkrije. Jeste se susretali sa situacijama, naravno nećemo imenovati, ali da je postojao problem sa sportistima sa kojima ste sarađivali? Reći ću vam statistika, ja sam mnogo
da kažem, pa onda ode godine. Preko, u košarci sam, što u muškoj, što u ženskoj, što u timovima, do godine 30 godina, a pre toga sam bio kao mlad lekar u fudbalskom klubu Partizan. I tada, ovdje nema neke doping kontrole, sad agencija za doping, ali košarkaši, je to s ponosom kažem, išli su, pa svako takmičenje, da li je Evropsko, Svetsko, Olimpijada, svuda sam bio, uvek od četvrt finala dođe, izvuče dvojicu, izvuče četvoricu, nasumica nekad kaže, hoće toga koji mnogo trči, ali ni jedan nije bio sumnjiv. A zašto se svako nekome ne testira, nego kaže ti izvuku četvoricu? Ne mogu ja, to bi trebali klubovi da rade. To bi trebali, a znate kako se prepoznaje? Počeo sam da delim na steroide koji su fizički, kokain, marihuanu više ne smatraju, one slabo halucinogeno dejstvo, a to se vode polemike, da li je to lek, da li smirenje i tako dalje, kao neki tompu da puša. Šta vi kao doktor mislite? Pa mislim da je ipak droga, mislim sigurno. Jer kad kažu ljudi lake droge, nema lake droge, i pivo je laka, alkohol, rakija je teža, ako popije 10, on je alkoholičan, tako ako stalo marihuanu, on je narkoman. Da. Stvara zavisnost. Ove droge, na primjer, kokain, on vrhunsko dejstvo ima 2 sata i on šta poboljšava? On ne poboljšava fizičku snagu, on poboljšava da ima, da su strahovita koncentracija povećana, da je brže radi mozak, brže zapažanje i brže sve. I to se desi, ali kad prođe dejstvo, ostavi, zato se stvara zavisnost. Posle toga on čovjek prepozna da je usporeniji, da nije on, da nije tako psihički i intelektualno moćan. I onda upada u zavisnost na to. Ide mi to, što da ga ne uzijem i tako dalje. Isto ovi steroidi, sve droge prave, i u tome je problem narkomanije, što stvara zavisnost i posle toga organizam koje uzima kokain, heroin i ono, posle toga javlja se, oni su manični, a posle toga kad prestane depresivni sindrom, znači ono plus minus, što kažu psihijatri, bipolaran. I onda mora da se, što kažu, da se vrati. Kada govorimo o sportistima, kako vi kažete da ste razgovarali sa mnogim psiholozima, psihijatrima, ali to poprilično, dakle, negde ne ide uz sportiste da se... Pa ne ide, ali znate, sad je došlo, to je jedan takmičarski duh, da bi... Evo, savjet mladim sportistima, da sam radio i sa Dudom Vikovićem, Željkom Bradovićem, sad sa Sašom Đorđevićem. I bilo je jedan prost test koji možda nisu ukapirali. Vraćamo se negdje iz Barcelone, iz Francuske, u 12 noći, oni kaže neobavezan trening sutra u 10 sati. Znate ko dođe? Bolji igrači. Bolji igrači dođe. Ko traži da ranije dođe, da traži dodatni trening, ko što đak ima peticu, ali će još dodatni posao. Tako se tu vidi. Trener mora da bude strahovitan. Svi ti naši veliki treneri, da nabrajam imena, su strahoviti pedagozi i psiholozi. Konkretno, sportista ne sme da ima nikakvu brigu. Ja sam kao lekar u Partizanu morao da brinem o, a pola njih iz unutrašnjosti, o očevima, majkama, od pedijatra do gerontologa, ako nešto fali, da sportisti ne bi imali brigu. A naglasio sam na početku da su slabe ličnosti, teško je postići, na primjer, idi radi teretanu, pa radi još, pa radi popod, radi uveče, dostigni neke, nego ono, daj ja to da se ubodem, gotovo da stignem, znači slab karakter, nema, a bolesna ambicija, ima bolesno smatra da on treba da bude, sve ide iz mozga. Ali generalno podlačim, treći put su slabe ličnosti, slabe karakteri. U vašem radu sa sportistima, koliko je bilo nekih, da kažemo, teških situacija da je određeni sportista bio u psihičkoj krizi? Šta tu uraditi? To je bilo smešno. Mi sad vidimo sami, to je raskino s devojkom. Sad onda nije bilo ovih mobilnih telefona, sad ima. Vidimo, ono stao kucka, nervozan. I onda, komu je najbolji drug? Mi to sve kroz šalu smo rešavali, jer ostavili ga devojka ili se neko razve. Ali to su sve stvari koje se dešavaju i ostalim ljudima. Tako da je to. Ali su to, ja govorim u košarci, tu sam najduže, sjajni momci. Tu sad se desi neki izuzetak, ali fenomenalni. Da, da. Kao lekar verujem da biste savjetovali također ljudima da svoju decu usmeravaju ka sportu. Dakle, upravo da bi se taj neki, ajde, medicinski moment, ali i ovaj psihološki, da bi jačali kao ličnosti. Pa znate zašto? Najviše se kod mladih momaka mora negdje se istakne. Ili u školi, nazivaju ga štreberom, ili da se penje tamo uz bandere na velikom odmoru, preskače ogradu i ima višak testosterona. Znate, on razvija se. Najviše testosterona ima od neki kad počne pubertet pa do 40. godine, 30. najviše. I zašto to pričam? Zato što se oni troše, znači takmiče se, on je najbolji u nečemu. Daš mu da, kao što se glupo poređenje, psihijatrijskim bolesnicima daju da vezu goblene, da heklaju, da tako nešto radi. Nešto da se uposle ruke i da. Znači, zato je davno bilo, u moje vreme se zvalo fizička kultura.
i fizičko vaspitanje. Fizičko vaspitanje. I onda ona bude tak, nauči da dobija, da gubi, da je peti, da je predzadnja, dostigna ovoga i tu se troši, stvara se timski duh, stvara se da naučiš da se boriš, da naučiš da gubiš, da pretrpiš grdnju pohvale i tako dalje. Da, da. Tako da je mnogo važna fizička kultura, to treba pojačiti u školama. A kada govorimo o novinskim člancima, odnosno naslovnim stranama, pa dakle određeni sportisti kojima je bio otkriven kokain u organizmu ili pak dakle nešto drugo se saznalo, kako komentarišete te nedeljne naslovne strane i uopšte dakle pa, znate, uopšte, senzaciju? Štampa je otišla malo mnogo Više se priča o lošim nego o dobrim stvarima. Dobrim stvarima. Crne hronike, prostitucija, ko je lopov, tako dalje, nije ne, na televiziji nema što je nekad bila edukativnih emisija, kvizova za mlade. To sad već je za Ministarstvo kulture, da ne ispadam ja sada kritikom. Da, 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 ali šta to jedno sportisti može da učine, takve naslovne strane? Sportistu to ne interesuje. Kad me pitate šta su naslovne strane, ljudi su željni senzacije. Dobro. I on je svestan ako ga uhvate kao lopov koji krade, kao neko ko je svestan ako te uhvate, eto se naslovne strane na stubu srama. I onda, tako da ja lično mislim ako se neki, neću sad imenujem iz kog je sporta, znaju svi, ide u nečemu reprezentativa, čoveku sve ide i onda na kokainu. Mora da ima neki psihički problem koji nije mogao da reši, treba da uzme slobodno, ne znam. I opet, čuvena rečenica, slab karakter, ne može sve da izdrži. Da, kada biste vi nekom sportisti tako rekli slab karakter, kako bi oni reagovali? Pa ne, mi smo imali, ja kažem mi, u Partizanu, reprezentaciji Jugoslavije, Srbije, na visokom nivou. Mi smo testirali igrače da da odgovore na 50 pitanja, uzimali smo te psihotestove za specijalce i SAJ-a, za pilote aviona da popune, a tačno vidimo koliko ima same inicijative, koliko je preduzimljiv, koliko je lenj, koliko je pošten, koliko je... I to tačno znamo, nema lično inicijativo, ima fizikalije, treba da ga ustremimo, ovo je mnogo agresivno, da mu smanjimo, ovo je sebičan, da bude tim, ili sve je tim. Da. Kada govorimo o vašem trenutnom radu, pomenuli ste Sašu Đorđevića, kako izgleda ta relacija sada? Nekada ste bili lekar reprezentacije u kojoj on igrao, a sada... Pa bio sam lekar i Željko Bradović. Da, godine idu. Da. I on kaže, meni je bila taj čuvena baš Đorđevićeva trojka u Istanbulu 92. Da je to najdraža titula prva Željko svoje posle 8, tako da sam u bojici bio, ali ti playmakeri, oni su oni na terenu koji sve vide, onaj playmaker, onaj broj jedan koji vodi loptu i deli, tako oni sve vide, tako da obojica su, Željko se već dokazao, Saša Đorđević je perfekcionista, sve je vidio i to ponese na teren, tačno vidi kako, tako da mi predviđamo lepu budućnost. Mislite da svaki dobar igrač bi mogao da bude i dobar trener ili ne? Ne. Od čega to zavisi? Pa pogledajte, pa to je teorija i praksa. Ja sve, nekog to interesionalizira, neko igra svog centra, neko igra beka u fudbalu, u rukometu i to ne interesuje, igra svoju ulogu. A postoje ljudi, tako 1%, to su ova dvojica i još ih ima puno, koji analiziraju zašto ovaj nije dobar, kako da mu pomogne, da li da mu da više lopte, da li da mu ne da, slabo šutira. A u fudbalu je obrnuto. Svi, od Miljana Miljanića do dalje, niko, možda su malo šutnuli lopte, ali su strašni analitičari. Tako da, svi mogu sve da nauče. Ako ja kažem sad, neko ko je, ne mogu da kažem da nije vršio medicinu, vršio stomatologiju, farmaciju, ako 4 godine sedi pored hiruga u sali, neurohirurga, nešto će naučiti. Sad, da ne banalizujem, znači, to je sad voljni moment. Ako ja sedim u avionu 4 godine, pa toko traje škola, i gledam svaki jutro do mraka, naučim da vozi avion. Znači, hoćeš, nećeš. Ne treba nešto nekog terati. Još jedno da vam kažem, 30 na zemaljskoj kugli, 33% ljudi je ono što je želelo i maštalo, zašto je imalo sklonost i pogodilo. 33% ljudi je tu negde blizu, a treći 33 mrze ono što rade, jer nije bilo mesta da se zaposlim, na primjer, ko inženjer, radim ko službenik u banci ili, eto, to je tragično. A može da bude da nisu imali hrabrosti da izaberu to što vole? Ne, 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 pa evo samo imate na, koliko imate, hajde ja ću u medicini, 1000 i nešto na birovu rada, koliko ima se stara i sad neko ode... Čeka i ode na neku drugu stranu. Neku drugu stranu, tako neko je pogodio to što voli, treba svoj posao voleti, kad ideš
na posao, pa 1200 ima zaposlenih u bolnici, obično svi se radi, dolaze teško, teški su uslovi, medicina je teška, a vidim kad dolaze mrzovani, sve mu je teško. Znači, on je promašio zanimanje, zašto je tu zaposlio i koga je primilo to. A pun, mislim, ima znači, dosta takvih. Zadovoljni da ste svojim poslom. Da. Za kraj ovog razgovora, šta je veća ljubav? Dakle, ovaj deo koji je vezan za sport ili pak je hirurgija ta koja je broj jedan? Pa hirurgija mi je sve dala. Ja sam slučajno, 84. trebao i mlad lekar došao, jer su to zdravi momci u Partizanu, još je bio pokojni Miloš Milutinović. Znači, kroz hirurgiju sam postao i sudski veštak i iskoristio sam da pomognem u povredama. Znači, sve mi je dala medicina iz hirurgije. A sport mi je dao širok krug prijatelja i tako dalje. To je jedno bogatstvo. Putovanja i sve to ide jedno s drugim. Da. Hvala vam puno na izdvojenom vremenu i novim informacijama koje smo saznali u prethodnih 20 minuta. Malo i savjetodavno. Da, svakako. Hvala puno. Hvala vam.